Ćao, ja sam Jasrštajn, ovo je Gamer sa Klise. Ćao, ćao. I mi se trenutno nalazimo u Sremskoj Mitrovici na Jasrštajn mitingu. I vreme je da započnemo naš novi serijal koji se zove Zbog sira. Zašto se tako zove? Pa, zbog sira. Ovo je naš novi serijal u kojem ćemo odgovarati na vaše pitanja koje nama postavite dole u komentarima od ovog videa ili na našoj Facebook Jasrštajn stranici kada objavimo. Tako da, ajde da počnemo. Koji ti je omiljeni gamer? Gamer? Pa kon čita. Ko čita? Pa on čita. Ko imaš kompjuter? On je beli. Koliko košta nivajna krema ako je kilogram krompira na pijaci 55 dinara, a kilogram jabuke 32,8 dinara? Pa sve. Zašto je Marek opsinut paštetom? Brinem se za njega. Pa... Kako da vam ovo kažem? Marek, jeste pašteta. Koji ti je omiljeni golman? Ted Mosby. Koji ti je omiljeni sladoled? Pašteta. Šta ti kažu roditelji za to što snimaš na YouTube-u? Sram te bilo! Omiljeni horror film. Omiljeni horror film? Ako jedna tona paštete košta 20.000 dinara, a League of Legends treba da se pečuje 10 minuta. Koliko kila je onda teška ona krava iz pepeljavca pored potoka? Kao tvoja mama. Aj, skloni se sa mene. Kako ti se zove mama? Yo soy tu madre! Sa koliko godina si se rodio? Pa, sa 9 meseci. I was so young! Damn, nigga! Top 5 balkanskih youtubera. Muđa! Ne! Da li ustaješ na levu ili na desnu nogu? Možete nekad u Nišu snimiti novi klip? Ne. Da li ste se posvađali nekad u grupi oko snimanja? Tu da gledam, brate, mi ovaj kameru. Uško, ovaj svetlo, ti mi tu crveno, ide u oči, ono, dođe... Gledaj mi tu crveno. Idem pravo kod očnog lekara, brate. Ne, ti ide, Bilu. A treba da je promašiš se jedan! Kako si glup? Ajde, nemoj! Ostani! Kako si glup? Ajde, pusti to govno! Što do konja, malo vas si glup, p***u moja. Alo, smerženo, govno upićite. Probudi se, debilo jedan! Dobro, nek njave, Mrš. Asistencija, kišobran vamo. Kišobran vamo. Gojane, peleju. Ne. Gde si tačno u Novom Sadu? Na limanu? A ne, čekaj. Zato mi treba pasoš. Koja vam je omiljena igra? Život. Gde živiš? Pored komšije. Kako si postao youtuber? Pa, napravio sam YouTube profil. Cura ili YouTube? Pašteta. Zašto si tako lud? Zbog sira. Šta ćete raditi u sledećem snimku? Odgovarati na ovo pitanje. Dođemo, strahovati. E da, ovo ću ja sad pročitati. Koji imaš kompjuter? Onaj beli. Treba sam da čekam. Važi? Čekat ću sljedeći put. Imaš neki... Marek! Ako mi ispustiš foto aparat, you're dead. Ma nemoj. Hajde. Nisam previše beo. Ne, do jaja si. Pa ja sam više. Mogu zamisliti kako. Ti si do jaja and beyond. And beyond! Ajde. I Milane. Milan. Milan. Rez. Koliko košta nivejna krema ako je... Ne, to mu... A ja ću da čitam. Pa sve. Moraš to... Moraš glasnije. Dobro. Ne, mene da pitaš, nego počitaš. Koja ti je omiljena pašteta? Ajde. Koji ti je omiljena sladoled? Pepe.